Ja još uvijek dolazim sebi, jako nam je divno, svaki dan mi se slađi i slađi. Mene boli vrat i vilica. Ne odverite. Ne od veride, nego pogodite od čega. Kako si čuo? O, tako je bre! Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u najnoviji klip na kanalu Dario Kesigi. To sam ja, Dario Kesigi. I ovo je Goca. Goca Keski uskoro, nadam se. Ljudi, znači, bilo je puno komentara, baš puno komentara. Ljudi kažu, oh, jedna čekam da kada izađe klip sa reakcijama ljudi na verizmu. A će biti dobro kad im reakciju, kako je bio šokiran najviše ovo ono. Pogledajte šta. Posle 1000 i koliko klipova sam snimio, preko 1300 klipova. Većina njih su neke reakcije. Neko nešto uradi ili ja snim reakciju. Nisam snimio ljudi reakciju. Oni, ti si znala, treba zoveš ljude, ne da snimaš reakcije. Ja sam... Toliko sam kao fokusirao se na to da je to kao sad nešto moje egocijna stvari. Nisam ni razmišljao da vas zanima šta su ostali misli. Tako da nisam snimio, a mogu vam prepričam. Gledamo ljudi, reakcije su bile različite. Puno ljudi su bili totalno u šoku. Što je mene šokirao. Realno mi smo skoro 3 godine zajedno. I od te 3 godine većinu veza živimo zajedno. I ajde što živimo zajedno, nego što i radimo zajedno. No, i spavamo zajedno, i nemamo društvo, samo se mi ruđujemo zajedno, i nemamo prijatelje, šetamo kjera zajedno, nekada mu ni sam se tuširam, ne vidimo u WC, montiramo zajedno, snijemo klipove zajedno, oblačim patike zajedno sa tobom. Iii, ti voliš to. Ja volim to stvarno. Ja stvarno volim kako naša veza funkcioniše, zvuči kao da je to nešto nezdravo, da puno vremena provodiš sa svojim lepšom ili jačom polovinom, šta već. U ovom slučaju s jačom polovinom. I ovaj... Čelo je to nama je uspelo. Naš kanal se preda. Nemoj mi gris, grickalicu! Ne! Konju je! Džubre malo! Ajde, pobego! Uglavnom su sve reakcije bile pozitivne. Na samu verizbu, kad sam zvao ljude, to onako bili su u šoku, nisam mogla da veruju. Da. Međutim, kad smo izbacili film... O, ovo da je bilo. Oh my god, ljudi. Najveće muškarčine mi se javio kao... Lekao sam dva puta. Moram, znači moram da ga isprozivam. Radovana, znate Radovana? Onog lika što je prešao po Srbije peške, što je nabildovan ćelav, ima bradu. Kao ono macho man, ima svoj kombi, zna da menja ulje i sve to. Plako je dva puta. Bearded man. Toliko me ljudi zvalo da su se rasplakali, ja nisam mogu da verujem. Što je meni jako cool. Znaš koliko, to nisam očekivao da će toliko ljudi pogoditi. I reakcija koja me naj više iznenadila je vaša reakcija. I stvarno, hvala. Ja sam očekivao ono kao, predivan video, slatki ste, čestitam. To je sve što sam ja očekivao. Mi smo dobili toliko lijepih ljudi komentara. Gde su ljudi ono bili u fazonu, želimo ti sve najbolje, jedno ovako bum poruka. Šta smo mi njima predstavili u životu, da. Koliko njima drago, šta to njima predstavili u životu. Puno bilo komentara gde su ljudi bili u fazonu, ovo je, ovako želim ja prosim duši. Kad sam ja s Gocom svaki dan, neće kaže da uzimam našu vezu zdravo za gotovo, ali neko naš, ne vidim to sa strane, nego vidim kroz svoje oči, kroz znaš što mi proživljavamo. I ovako vidim koliko ste vi oduševljeni s našom vezom. Ja i Goca još proživljavam mnogo stvari koje nikad ne budu u klipu, razumeš? Ako se vama sviđa samo taj jedan deo naše veze, koliko onda u stvari Goca i ja imamo predivnu vezu. Da. I shvatio sam... Da, to smo pričali baš o tome. Ne znam da sam to snimao, ne da će biti nekom drugom klipu. A sećam se, negde smo bili, ja sedim i listam komentari, kao sam imao u fuzonu. Ja nemam da nas ljudi ovoliko podržavaju. Znači, šta god budem prolazio u životu, to jest u našoj vezi, i ako nas neko bude hejter i govori da mi nismo najbolji jedno za drugo ili bilo šta, sam treba da se setim ovog trenutka, da shvatim koliko ono, koliko Goca i ja imam nešto nevjerovatno. Ja sam, znači sam ja shvatila iz svega ovoga, iz tih inače komentara, eto, koliko se mi u stvari volim. Ja, jako čudno. Nekada kad ti, znaš, to ti postane normalno. Naša veza znako postane ti normalno, da svaki dan je pa ako razumeš. Puno vas traže da vidi poljubac na snimku. Sajk, ne može, žao mi je. Nema preobrat. I da, nadam se da vas nisam previše razočarao s ovim. Zašto nije bilo snimljenih reakcija, ali ajde prepričao sam. Ja još uvijek dolazim sebi, jako nam je divno, svaki dan mi se slađi i slađi. Mene boli vrat i vilica. Ne odverite. Ne odverite, nego pogodite od čega. Bio sam na treningu i slomio sam se. Zašto ja sad pominjem trening, zašto smo išli na trening i snimali smo? Ako sećate još kad sam imao plavu kosu, sam tamo trenirao i sad sam krenuo ponovo. I ako želite i vi da trenirate u tom klubu, ponekad i sa mnom, imate link u opisu da se prijavite, a sad ide trening pa ću onda opet. Odlično, počinjemo ljudi tako što ja kasnim na trening.
Znači ide ono epski povratak i ja kasnim. Uuu, nice. Ti si 18. Ne, gledaj kako su mi dali dres. Namjerno su mi dali mali dres 100%. Znači, ovo tebi bude reprezentativan trening, brate. Čtrči, kasniš. Da, njegov pa tebi je dobar broj, meni nije. Šta dobar broj? Uvukao sam stomak, hoću da umrem, ne mogu da dišem. Ostaneš tamo i vraćaš se nas. Imamo vrhunsku trenera, nema ono šalim se, možda slušaš ono vrati. Oh my god, Dario, bivšem šefu stavlja uši. Snima. Viš oglik tamo što je prvi u redu? Da. To mi je uvijek bio najveći njepet. On je jedini koji može mene suprostaviti. Nice. Dario je već crkao. Crkao je prošla 5 minuta treninga. Sve što on radi, Dario mora da uradi. Teško mu ide. Dario nije dodiruje ove čulje. Može te istresi, moge, skoči. Is dobro? Ajde, diži se gore, ne si samo ću. Dobro, evo. Ajmo na vodu! Ajmo na vodu. Ti si skroz mokar. Ja ne moram da idem na vodu, već sam voda. Svi oni dodiraju čunjeve, samo ti ne. Ti jako da pola. Bitan je momentum pravac. 1, 2! Veš, veš! Dario nije dobro, ljudi, gledaj. On ne može trčiti. Uvijem kao da ne znam što radim, da bude malo zanimljivije. Znaš, na početku svakog filma cool je da heroj se prvo muči u početku i na kraju bude najbolji. To je sad naša putanja. To je tvoj cilj. To je sad početak. U sam rekao, čekaj prve, bre! Jedan, dva! Čepare! Dva! Levo, levo! Jedan, dva! Miđu se ja da svoj maksimum. Ti miđu se ja se kao trudni nešto. Uvijem se čovjek zagrijevanje oko ono 1-2, razumiješ ko brojanje do 2. Mićo, hoćeš da našli smo ti neke sparing partnere po tebi pomeri. Ajmo klinci. 1-2! Gure! 1-2! Uuu, ovdje je dočekan da vidim Darija. On ima ti oduo. Znate što znači masa puta ubrzanje. Tu si najjači, ja. Ljudi kreću na ovu vežbu. Mislim da Dario nije jasno. Gledajte njegovu facu. On ništa ne konta. Ja mislim da ništa nije skontao. Thank you.
zagrejam momke. Sad vrati i ljudi kvica. Nećemo dugo da nam se ne bi umro. Ne treba nam to. Kreće utakmica. Milica boli, brate, udari sam nazad. Fizika. Bravo, si ćeo. Hoćemo. Dobro, malo glava mi zvonio, dobre se. Malo vim tičice. Sve ostao okej. Prvo imamo jedan, kako se zove, na plazoru čestitku. Sića je verio devojku svoju. Hvala, momci. Sad ću plakat. To je znoj, majke mi znoje. Dobro, došao nazad. 1, 2, 3. Najbolje! Pokupite opremu. Ježio se. Znači daj me tako boli vilica. Kad sam pao na glavu, sam me vilica boli. A to je normalno. A što vilica, bok ti? To brate, pa to ti je odvojena kost. Nemoj se brineš za to, može ti boli za 3 dana. Prođe posla. To je to. Jo, nemoj. Poginut budalo. Jes dobro? Sada kad se ti prebrzo. Brz sam ja. Ja ću u vodu. Sad se inače, momci suširaju, a ja sam nesiguran u sebe. Ja se od svoje treće, četvrte godine tuširam sam. Nisam kao mali dan i mala da se tušira. Ne mala tušira, tako da ja sam nesiguran u sebe. Širat ću se kući. Gledaj još ove zemlje, vrate iz... Ovo je sve u mom dupitu. I ljudi, ste uživali u treningu? Ja sam slomio. Nemam potres mozga, dobro je, živ sam. Vi ljudi ako želite da dođete na treningista da nemate potres mozga, da trenirate, da se nabildujete, da budete u kondiciji. Nekad u životu ti fali muške energije, ja puno provodim vremena s godcom, onda nema dovoljno... Muškosti oko mene, naš dlakavosti, ćelavosti i svega ostalo, razumiješ? Eventualno nekad neki fizički kontakt doživiš na novu autobus kad te neko čukne, razumiješ kad ovaj vozač skrene. Fali ti najnaš prvo, fali ti kontakt! Fali ti neki kontakt u životu, razumeš, nešto te prodrma bre. Preporučio bi ljudima od, recimo, 7. i 8. razred, pa na više, znači možete od 14 godina, 13, koliko već, do 20, 30, 40, ako ste spremni za ovaj 26 godina i meni je ovo full trening, tamo imamo maha koji su i mlađi od mene i stariji od mene. A devojke? I ne znam za devojke. Ja je tamo umrlo. Uglavnom imate link u opisu, prijavite se i dođite trenirati. I onda ćete se veriti.